Maja Marinković sedela je u pošionici kada je Đedović u razgovoru pitao da li ide kući. Ona je začutala pa nastavila razgovor sa njim u skroz drugom smeru. Maja Marinković je sinoć nekon emisiju Liti sedela u pošionici, a društvo je pravio Marko Đedović. Ona je sa Đedovićem razgovarala o trenutnom stanju u realitiju pa spomenula da više ne može da izdrži ostatak. Evo, ne mogu da ćutim na ovakvog ološa, rekla je Maja. Jel ideš sutra kući, upitao Đedović. Aha, ne de Bože, rekao je Marko. To nam je što nam je, sedi ćuti, rekao je Đedović. Sedi, trpi budale, šta ćeš drugo da radiš, rekao je Marko. To si u pravu, rekla je Maja.